Moj prijatelj Mitar zavuče ruku pod mikade i izvadi ga. Mislim, njega. Hoću da kažem onu stvar. I uperi u mene. I ja, šta ću? Rekao, gotovo. Najebas mu. Di izvinete. Češte, šta izvadi? Koju stvar? Pa, kako? Koju stvar? Znate na koju stvar mislim? Onu stvar što se ne vadi ljok pogotovo u sobe. Mislim, druže inspektore, ja sam došao da prijavim i da se to ne ponovi. Država je država. Nas neko mora da štiti.